naravno svaki trenutak zajedničkog koji smo zajedno provodili, smo odlazili na izlete na Frušku goru i iz te neke naše velike želje probudila se, osvorila se prilika da se preselimo, dobijemo jednu kuću praktično u Rakovcu i tu smo počeli. 10. juna 2014. smo tamo otišli, prvu noć prespavali, nikad se više nismo ni osvrnuli, ni pokušavali da se prilagođavamo, znači kad smo otišli. E sad, jedan od zašto smo otišli, pa između ostalog, zato što je moj suprug jako veliki gurman i kada je shvatio da može da uzgajamo 100 različitih vrsta voća i povrća, a plus tog da uzgajamo i plus tog isto toliko da nađemo u prirodi, to je onako bilo jedan dosta jak motiv da vi možete da uzgajate svoju hranu na svojoj zemlji, da se hranite zdravo. Možda je to jedan od glavnih razloga zašto smo odlučili da napustimo grad. Kako? Sad ukratko sam već i rekla, otprilike dobili smo tu neku mogućnost da održavamo kuću koju smo na kraju i kupili. Postoje različiti načini. Znači, mi nismo spadali u kategoriju ljudi koji su imali neki novac ili nešto, neke mogućnosti da kupimo nešto unapred, neko manje. Tako da smo prihvatili tu opciju da održavamo kuću i to se u stvari pokazalo kao jako dobro, jer smo pre nego što smo kupili kuću imali potpuno uvid u to šta nas čeka, na koji način ćemo održavati plac i sve to, i onda smo bili 100% sigurni posle godinu dana da to nam odgovara. Tako da je to jedna opcija koja bi mogla biti preporučena za ljudi koji dolaze baš iz gradske sredine, da uzmu neko kućno održavanje, da ne kupuju odmah, da vide kako to sve onako otprilike može da funkcioniše, i ako shvate da je to stvarno za njih jako dobro, to je onda da mogu da prihvate taj način života. U Srbiji trenutno ima jako veliki broj napuštenih kuća po selima, ne samo po selima, nego i po okolnim naseljima velikih gradova, konkretno čitav Srem. Znači, naša kuća se nalazi u Rakovcu. Rakovac inače malo naselje, ali je po površini jako veliko i ima jako puno praznih kuća gde bi sigurno moglo da se cene. Pošto to spada, to je na samoj granici gradske zone između Novog Sada i opštine Beočin, ali već kako idete dalje prema Suseku, Beočinu, tako cene. To je cena opada, tako da je to jedna od opcija gde. To je za ljude koji razmišljaju da budu relativno blizu velikog grada. Sa tim da imate po Srbiji i po Vojvodini, naravno, mnogo povoljnijih kuća, ali tu se nameće neki drugi problemi, što je za mlade ljude dosta problematično, a to je zaposlenje, odnosno neki plan. Ipak, koliko god vi da imate neke mogućnosti, morate da održavate na kraju krajeva potreba, gde god da se nalazite, morate da imate neka primanja, da bi to u stvari bilo koliko toliko održivo. U eri ovog interneta, gde ima mogućnosti da se ostvaruje neki prihod preko toga, to je još i, ali morate da imate sigurno neku, inače, odlazak baš u takvog nepoznato bez nekog plana nije teže, jer mi kad smo došli u Rakovac, praktično bili smo skroz na novom terenu, nismo poznavali nikoga i prvo što smo uradili bilo je kompletno istraživanje svega onog što imamo oko sebe, tako da smo par godina smatrali da smo na godišnjem odmoru neprekidno, jer sve ono što se nalazilo u krugu 500 metara oko naše kuće nam je bilo jako zanimljivo. 2004. kad smo mi otišli, to je bilo dosta onako neurban deo, gde smo se preselili, Most slobode nije bio sagrađen, tako da, mislim, nije bio obnovljen. I dosta je bilo komplikovano stići do nas, nismo imali put i dosta je prijatelja ona bilo da ćemo se mi vrlo brzo vratiti, ali naravno gore je bilo prelepo od samog početka, tako da nismo ni pokušavali da... Pokušavali smo da se adaptiramo, nismo ni razmišljali o tome da je potrebno da mi napustimo to što smo sad dobili priliku da održavamo. Naravno, kako smo krenuli da razmišljamo o porodici, kada su se rodila deca, trudili smo se da
uklopimo naš porodični život u tu dosta nepoznatu sredinu i s obzirom na naše obrazovanje, pokušali smo da zajednici u kojoj smo učinimo, da pokrenemo neke projekte koje bi unapredili zajednicu. Pa smo pokretali, ja sam radila različite edukacije dece u školi, kompostiranja, jer ta deca, iako su sa sela, ipak niko se njima, to je jedna kontradikcija, ali tako je, oni svi imaju dvorište i tako, ali u principu toj deci je potrebno na neke stvari ukazivati, jer i u takvim sredinama često se dešava da roditelji nemaju vremena da na taj način sa decom rade i onda kad mi sa decom radimo nešto tako usko, onda oni to sve prenesu svojim roditeljima i onda se to nekonkretno može promijeniti na njihova dvorišta, što je jako interesantno. Jer vi ako držate kompostiranje, na primjer neku radionicu u gradu, iz kompostiranja, deca to sve prihvate i shvate, ali oni praktično nemaju gde to da prime. Mi kad radimo edukaciju u dece na selu, oni odmah to konkretno uzimaju i to prave, što je dosta. Pa smo, ja sam pokrenula projekat izgradnje fiskulturne sale u školi koja je nedostajala, u osnovnoj školi, pa smo to uspeli, to je sad u fazi rada, pa smo pokrenuli revitalizaciju vrtića, pošto je selo, škola je bila pred zatvaranjem, svega 8-9 učenika u Rakovcu upisuje školu, jer roditelji voze decu u grad iz nekog razloga, a škola inače u Rakovcu se nalazi na arheološkom nalazištu Gradina, koja je stara nekoliko hiljada godina i škola je onako ušuškana između borova, veverice skaču po prozorima, škola je predivna, ali iz nekog razloga ljudi više vole da voze svoju decu svako jutro u grad nego da posećuju školu. Mi kad smo odlučili da odemo, mi smo otešli i rekli smo naša deca će ići u tu školu, verujući da to stvarno tu sad pripadamo i da treba da pomognemo da ta škola ponovo zaživi, a ne da i mi odlazimo. Da živimo na jednom mjestu, a u stvari sve naše druge aktivnosti životne su vezane za grad. Znači, ako smo u toj zajednici koju pokušavamo, gde pokušavamo mi da pokrenemo život, hteli smo da animiramo i sve oko nas, da prihvate to, da se stvarno selo može obnoviti na taj način, da ne svi da odlazimo, nego da može stvarno i da se tu dolazi i da se konstruktivno radi u tim sredinama. Evo, to je jedan period kada je bilo dosta zanimljivo. Sama adaptacija na jedan život zahteva da malo drugačije posmatrate stvari u smislu fizičke aktivnosti i tog nekog mogućnosti, odnosno da morate da budete spremni da odmah reagujete na neke stvari koje su oko vas. Tako da, mi naravno kad smo došli, odmah smo htjeli da imamo puno životinja i sve smo htjeli odmah, ali to se pokazalo da baš i nije bilo dobro u startu, jer iz iskustva smo shvatili da naš plac se nalazi na nekoliko stotina metara od nacionalnog parka i vrlo često smo imali posete raznih životinja. Tako da se dosta držanje naših životinja neuspešno završava, mi smo uporni, tako da učimo na koji način mi to sve možemo da uklopimo u našu sredinu. Imali smo bliske susrete i sa lisicama i sa... To sve kroz nas, kroz naše dvorište prolazi i tako. I već su se i deca navikla i to je... U principu, to je neki život koji vama stavlja do znanja da vi živite na toj zemlji, ali da vi niste jedini. Znači da tu postoji još jedan život koji se odvija potpuno nezavisno od vas i da vi treba da se uklopite, a ne da podižete bedeme oko svog imanja, već da vi budete u sklopu te neke zajednice koje ste se pridružili. Kod nas je sada proglašena građevinska zona i svaki čovjek koji kupi komad zemlje, prvo što uradi je da podigne 2 metra bodljikave žice, što je sa nas onako baš deluje tužno, jer niko ne pokušava da se okrene ka zajednici, već se svi okreću, odmah stavljaju do znanja da ne žele da se ograde. Mislim, to je uskoro, nažalost, tako neko stanovanje će postati stvar prestiža, iako je to kod nas još onako se dosta ljudi razmišlja da li je to ispravno ili ne, ali u principu, kada ste vi sami na selu, odnosno kad nemate pomoć, kao što smo mi ovdje bez porodice,
stariji je bez rođaka, bez, znači bukvalno u jednoj sredini potpuno nepoznatoj, onda ste oslanjeni sami na svoje mogućnosti. Znači morate biti svesni da to što uradite, sve što uradite, radite za sebe i da nikada ne idete van svojih granica. Znači da sve uskladite sa svojim mogućnostima. Znači da ne podižete, ne radite previše stvari u isto vreme, nećete moći da ih završite, a sa druge strane, i ako krenete neki preambiciozan neki projekat u bašti ili neki podizanje nekog pomoćnog objekta, opet da ste svesni da ćete to samo vi morati da završite jer ste oslonjeni samo na svoje mogućnosti. I čitavo to vreme dok nekog rada i tako vam se zapravo čini da idete dva koraka napred, jedan nazad. Jer čim nešto uradite, odmah se pojave neki drugi problemi koje povlače to što ste vi uradili, pa vam se čini. Ali to je u stvari jedan način neke životne škole gde se vi učite korak po korak na koji način možete da ostvarite vaš cilj. Ovaj naš, znači ovo se nalazi izvan naše kuće, ovaj potez, to je potez ka brdu Kesle. Tu inače mi prolazimo kad idemo na izvod po vodu, gore ima onako baš jedna lepa staza za šetanje, to je inače jedna visoravan, jer Rakovac je naselje koje je u Kotlini, znači ono se nalazi 10 km od Novog Sada i prvo je u opštini Beočin kada se krene iz Novog Sada magistralnim putem. I samo selo se je smešteno u Kotlini i ono je dosta gusto naseljeno. Sa tim da imate okolna brda koja su nekada bila vikend naselja, sada su ona proglašena kao stambena zona. I placevi su relativno veliki, ali je površina samog sela izuzetno velika i veliki broj ima vikend kuća, to je kao nekadašnje vikend naselje i praktično, ali vrlo blizu ste nacionalnog parka i vi kad napustite svoju kuću u roku od 10 minuta ste u mogućnosti da se nađete u samom srcu Fruške gore, što mi naravno jako često koristimo, to nam je ovo nam je jedno od omiljenih mesta gde odlazimo, radimo vodu. Iako smo priključeni na gradsku mrežu, ne koristimo gradsku vodu, već mi donosimo vodu sa izvora. Vi ste primetili da u gradu većinu vremena koje provodite, provodite u nekom čekanju. Sad kad pogledate, čekate na semaforu, čekate da vam se neko javi, čekate u čekonici, čekate u radnji, čekate. Znači, ako imate neki dan koji možete da prilagodite u potpunosti, da ga optimizirate, znači da ne idete u radnju svaki dan, znači mi odlazimo u radnju jedan put nedeljno, da ne morate da čekate po... Da, vam je, da optimizirate vaše kretanje, gde vam je... ne morate da čekate na semaforima, to u stvari tek postanete svesni tek kada se izvučete iz grada i kada vidite, izvučete se iz grada, boravite neko vreme, i vratite se i onda u stvari vidite koliko vremena vi provodite u gradu ne radeći ništa što se u stvari na selu javlja kao vrlo konstruktivan kao vrlo konstruktivno vreme i to je u stvari taj slobodan korak gde se većina ljudi pokušava da izgrade neke svoje hobije i što vam u stvari na selu predstavlja pravo zadovoljstvo. Tako da slobodno vreme se može definisati na puno različitih načina, mi ga provodimo uvek napolju, to je nešto što... Ovo je sad jedan deo naša slika, otprilike kako ta naša kućica izgleda. Kućicu smo u fazi još sređivanja i tako, mi smo još završili. Severna je padina, tako da je dosta hladna, ali mi smo ubrzo, pošto smo kupili tu kuću, plac je od 1000 kvadrata, što nam je bilo naravno malo, pa smo uspeli da kupimo plac koji se pored prodavao, tako da smo dobili prostor da imamo baštu, vinograd i voćnjak, to je u stvari. I ono što je nama bilo u stvari na prvom mjestu jeste da se mi prilagodimo onome gde smo, odnosno da poštujemo taj sam duh mesta gde se mi nalazimo. Tako da nikakvim našim akcijama
koje smo sprovodili na parceli koja je bila dosta strma, skoro po 45 stupeni, nismo želeli da narušimo nikakav ambijent koji se tu nalazi, već smo pokušali da naše ono što je nama potrebno da, da prilagodimo onome što imamo. Znači išli smo suprotno, nismo prilagođavali teren nama, nego smo se mi prilagođavali terenu, tako da nismo dovodili bagere, što su uglavnom svi oko nas radili, ravnali, tako da smo se trudili sve sa minimalno, sa rukama bukvalno da uklopimo. Tako da nam je čitav plac u blagim nagibima i u terasama, morali smo to da uradimo jer smo imali previše voda nam je dosta spirala u sebe, pa smo morali da napravimo terase, ali su te terase toliko blage da sada izgleda kao da su prirodno nastale. Mi smo koristili nikakve potporne zidove i tako nešto da bi zaustavili. I to je sve trajalo skoro 5 godina dok nismo dobili stabilan teren. To je to jedna od stvari koje smo jedini onako fizički kradali. Prvo što smo na placu razmatrali, to su bile naše, koje su naše potrebe i koje su naše mogućnosti. Znači šta je ono što mi imamo potrebu da izgradimo na svojoj zemlji i šta je ono što nama ta zemlja pruža. Znači što nismo mogli da uzgajamo neke egzotične biljke i tako, već smo rešili da to bude ono što tu može da uspeva, to je ono što nam ta zemlja daje. A naše potrebe su bile da imamo dovoljnu količinu namirnica da prehranimo nas i našu porodicu i u početku smo se trudili da to sve uzgojimo u našoj basni, međutim kako sad prolazi vreme i kako sve više učimo, tako smo 30% naših namirnica redukovali na divlje, odnosno na nalaženje u prirodi, a to je sve dolazilo učenjem, mi smo na početku znali i sad tako da kad krenu sezonske salate, sad u februaru, martu, mi smo već u šumi, iskupljamo ono što nam treba, ne pokušavamo više na zemlji ilovači da podignemo nešto što je praktično nemoguće. Probali smo nekoliko godina, nije išlo i sad smo se prilagodili tome i mi beremo ono što možemo da nađemo, jer ako ne ide, ne ide. Tako da, u principu, sve to sad što se nalazi kod nas na placu, smo se potpuno pustili smo da ide svojim tokom. Mi smo tu samo malo da pomognemo. Ovo je sada 7., 8. godina kako radimo našu baštu. Koristimo te principe permakulture gde ne uznemiravamo previše. Tako da sam ja pre 3 nedelje brala i cveklu, prazilo, jedemo sad u veliku peršune, imamo baštu koja se sad u potpunosti adaptirala na tu sredinu, tako da mi sad praktično cijele zime beremo ono što uspeva onako da raste samo oneklo u našoj bašti, a to su u stvari energetski vrlo jake biljke, taj peršun koji je uspeo da se izbori sam tamo na onoj zemlji, tako da mi to izuzetno poštujemo, smatramo da su to onako biljke vrlo kvalitetne za iskreno. E, ja bih sad prepustila malo suprot da vam priča, pa vam se ja vratim malo na porodicu. Ako mi se mogu pretukala ovdje, možda? Recimo samo jedan detalj. Samo je prethodna slika, samo možda nisu. Recimo je ovo ograda, kako mi vidimo da može da se uradi. To je takozvani plot, urađen je od, to je drvo sviv koje je autohtono, raste na Fruškoj gori. Ima jako veliku živavost i vrlo je otporno. Znači, cenimo da 10 i više, 20 godina, ono u jednom slučaju može da opstane. Znači, izuzetno je savitljiv, zgodan je za pletenje ograde i ne trune. On je najbliži, sviv je najbliži drvu dren. Znači, a dren i sviv, oni su iz iste familije. Dren je, naravno, jestiv i to je to. I on tako puno ima i zgodan je za pravljenje ograde. I ništa vas ne pošta, uklapa se u sredinu i već ovakva ograda je dovoljna da na neki način ograniči teritoriju, prostor, da spriječi baš da se gazi tamo i da spriječi ulaze životinja,
tipa, ne znam, šakara ili lisice ili tako. E, to sam lesila već gdje je to. Jedna tema današnje debate, a ono što smo videli da privlači pažnju ljudi na ovim prostorima je tzv. Raketne peći. Ja bih samo ukratko znači, rekao nešto o njima. Radi se, nema nikakve misterije tu, iako se peći nazivaju raketni. Rocket elbow, tako, odatle potiče i naziv, tzv. Raketni lakat. To je u stvari peć koju karakteriše produženo ložište u odnosu na klasične peći. Znači, sada zamislite jedno cevasto ložište, znači usko i dugačko, gde se sastoji iz najmanje dva dela. Jedan deo je horizontalan i jedan deo vertikalan. Međusobno ta dva dela pod pravim uglom. Površina pokrešnog presjeka je nekih 10 puta 12, znači oko 120 kvadratnih centimetara. I pravougaonak je poprečnog preseka. Dobro da bude pravougaon i da ne bude kružni i ukoliko je moguće da to bude izolovano, znači napravljeno od materijala koji trpi visoku temperaturu, ali ujedno i zadržava temperaturu. To nije baš lako naći. I to je bio jedan razlog da zašto te peći nisu recimo ranije bile zastupljene kao takve. Vi možete napraviti od nekog vatrostavnog materijala, ali neće to biti to. Da biste u tom jednom centralnom delu ložišta ostvarili temperaturu i od 900 do 1000 stepeni, da vam praktično da dobijete i tu sekundarno sagorevanje. Znači u jednom, na jedan jednostavan način, koristeći prirodnu konvekciju, tako vi imate i primarno i sekundarno sagorevanje i praktično teorijski jako visoko efikasno izvlačenje te hemijske energije iz goriva. Zbog tog, upravo i tog ložišta koje samo sebi nije veliko, ložište je vrlo malo, vi praktično ložite tu grančice. Praktično ono što je drvo prirodno bacilo od sebe. Znači grančice koje u klasičnim pećima ljudi ni ne koriste jer to vrlo brzo se gori i onda praktično morali bi stalno da ložite i razvoju se neefikasnim. Ovde je to zbog dobro sagorevanja jako zgodno koristiti, ali to nije samo to. Znači, to je samo jedan segment raketne peći. To je sad samo to raketno ložište, koje samo po sebi praktično gotovo da nije i ništa, jer, ok, vi ste, imate gorivo, imate drvo, vi ste uspeli da izvršite i sekundarno sagorevanje, dobro je, znači napolje izlazi samo vodena para, znači voda i ugljen dioksid, to je dobro, ali loše je što vi i znatan deo, značajan deo takve energije vi izbacujete napolje. Praktično, ukoliko niste još nešto dodatno radili, a to je, pored takve peći, treba omogućiti i korištenje te dobijene toplotne energije, a onda ste uradili pravu stvar. Tako da te peći obavezno moraju da idu u sklopu te termoakumulacione baterije. I zato su one poznate pod nazivom rocket mass heater. Znači, mora postojati masa, znači termalna masa koja će biti zagrevana. Zbog tog, te konstrukcije ložišta, vi imate praktično značajno ostvaren nadpritisak na izlazu iz te cevaste konstrukcije. I to vam onda omogućuje da ti gasovi praktično to ložište gura gasove i možete da ga gurate kroz podno grejanje ili kroz sistem cevi na jedan da vi oduzmete dobijenu toplotu i da je akumulirate u određenu termalnu masu koja je napravljena od kamena, frakcije, zemlje, kombinacijom, znači da nešto što ima veliku termoakumulacionu svojstva. Vi ste tu akumulirali, ali naravno to je moguće jer je stvoren taj nadpritisak u takvom obliku peći. To kod klasične peći nije moguće jer kad biste vi tako nešto uradili i sproveli kroz takvu termalnu masu klasično ložište isproveli onda izdubne gasove kroz tu peć, ta peć ne bi radila, jer dimnjak kod klasičnih peći, strujanje kroz peć se ostvaruje pomoću dimnjaka. Dimnjak ostvaruje cug, znači on vuče.
kod ovakvog tipa ložišta, on gura. Znači, on gura i to je taj, to je sistem rafinka ložišta. Sad, naravno, neko mogao da kaže, dobro i kod klasične peći, ukoliko biste vi napravili veći dimnjak, on bi praktično gukao, ali nije to to. Ovde vi na neki način imate, na vrlo jednostavan način, jednu prirodnu samoregulaciju. Koliko ložite, ona stvara taj nadpritisak i toliko onda gura. Ukoliko, i tu sad ništa, vi, jedan dodatni element vi ne stavljate, ne remetite to prirodno strujanje koje mora biti polako, znači praktično morate što više maksimalno da usporite, da biste praktično stvarili taj laminarni tok koji vam onda obezbeđuje što bolje prenošenje toplote sa sagorelih gasova na okolinu i akumulaciju baterije. Ukoliko biste imali veliki fabrički dimnjak, on bi praktično vukao i remetio bi normalan rad peći. I to nije to. Na ovaj način, vaše je samo da ložite i ostvarena je ta jedna, ja bih rekao, jedna termodinamička ravnoteža. Ona je za sebe jedan sistem i obezbeđeno je da nema povratka sagorelih gasova u prostoriju. I praktično ona ima jedan stabilan rad. Bez obzira, vi možete malo jače da ložite ili slabije, ona ima jedan stalan, konstantan rad koji ne zavisi od toga da li vi morate jako da ložite, pa ako vam se vatra, kako naš narod kaže, utrne, onda je sada tu problem i tako dalje. Mi smo naravno malo modifikovali i sada smo već praktično sudjelovali u izgradnju ovakvih peći. Modifikovali smo jer na internetu, kada pogledate pod Rocket Mass Heater ili Rocket Stove, su uglavnom peći koje karakteriše jedno bure. Bure, imate lakat, zatim sistem bureta i tako dalje, i sistem, smer cirkulacije tih izduvnih gasova je uvek jednosmera. Znači imate u jednom pravcu. Mi smo u stvari napravili da taj sistem bude dvosmeran i da peć može da radi kao klasična, a zatim sistemom klapni da se ovi gasovi preusmere u termoakumulacionu bateriju, ali da taj sistem klapni bude postavljen tako da praktično sama, kad je ubacite u rad, da praktično sama reguliše, jer uvek imate, kad imate, sad naravno ne mogu da ulazim u detalje svega toga, ali pošto imate jednu zatvorenu petlju, dvosmernu, imate uvek ostvareno nadpritisak i podpritisak koji onda uvek obezbeđuje da gasovi idu tamo gde praktično idu linija manjeg otpora, idu prema manjem pritisku. Ali je važno da nikad ne idu napolju kroz vrata. Uvek možete da držite vrata otvorena i ona će uvek raditi besprekorno. One su naravno jako bezbedne, imate, ja sam inženjer u struci, naravno doktor sa tehničkih nauka i najvažnija stvar je i predajem i na fakultetu i studentima i najvažnija stvar je bezbednost, to je ono osnovno i ove peći su tako i napravljene da imaju nekoliko stepeni zaštite i vjerojatno su najbezbednije od svih mogućih peći koje vi možete sada kupite. Dobra strana je u tome što ih svako može sam napraviti. To je najvažnije od svega. Nas su mnogi pitali da im napravimo. Da im napravimo i tako dalje. Mi smo rekli da ne radimo to, pa mi ćemo s našim iskustvom i našim nekim znanjem i tako, sugestijama da pomognemo ili kroz sistem radionica. I to je najbolje. Jako je važno da čovjek sam napravi sebi peć. Napravi jednu, praktično, zaista jednu savremenu peć, koja može da izgleda pa onako kako čovek želi. Taj centralni deo, konstrukciju, mi pokažemo kako otprilike neke najvažnije konstrukcije, neke najvažnije elemente, to sajedno radimo, i oni koji već dođu na radionicu, a zatim vlasnik postaje da sam modelira, oblikuje, u zavisnosti od toga koliko želi da uloži. I to je zaista prava stvar, da čovek zaista svojim rukama bez nekog alata, nismo ni mi majstori ništa, znači nema nikakvih varenja, ničega, u zavisnosti samo od toga svog angažovanja može napraviti jednu izuzetno efikasnu peć i zaista jedno moderno ognjište u svome domu. I to je ta neka simbolika što bih rekao, zaista to je pojam ognjišta, ne treba da posebno da vas podsjećam koliko je to
zaživjelo u našem jeziku i koliko je to značaja tako kada se kaže ognjište. Zaista ovdje čovjek ima prilike napravi ognjište. Inače, neki nas kao pitaju, pa dobro, ta, to je zidana peć, ona više ne može da se pomera. Ognjište se ni ne pomera, je li tako? Pomeraju se peći neke pa ih vučete na jednu stranu, verovatno zato što smo večito nezadovoljni svim i svačim i stalo bi nešto da menjamo. Ali kada vi imate prilike, mi nažalost nismo imali, mi smo morali da se prilagođavamo postojećoj kući i to smo naravno radili kako smo radili, ali oni koji imaju prilike da krenu od starta, oni isplaniraju gde će biti ognjište. Ognjište je u centralnom delu, u najvažnijem delu peći, a onda se kuća, ognjište je praktično u centralnom delu ove kuće i kuća se onda prilagođava tome. I to je porodica Đukovac tako i uradila. Napravili su jednu prirodnu kuću, prirodnih materijala u potpunosti. Mi smo im pomogli kroz sistemu nekoliko radionica da naprave ognjište. Kroz tri radionice smo praktično napravili najvažnije delove, a onda su oni praktično oblikovali u skladu sa svojim kvalitetima. Oblikovali su tu peć i ja bih samo završio i to da što se tiče tog, samo to još nisam pomenuo, taj deo, taj, od čega napraviti to samo ložište, naša ideja je bila i da je napravimo od poritne cigle. Poritna cigla. Kod nas na fakultetu je bio, nekada postojao, ako na ono malo vreme, jedan kompleks gde su studenti termodinamike imali prilike da rade, imaju da uče na parnom kotlu i tako dalje. I onda su to rešili da sruše i sve ono što se činilo korisnim, to je bilo odvučeno. I onda sam ja tako pri jednom obraćanju, kad sam je napun odlazio iz fakulteta, vidio da je ostala gomila nekih cigli. To nikom nije trebalo i čekalo se da te cigle neko odnese na baci na otpad ili šta li. I ja sam uzeo jednu ciglu i vidio da je ona vrlo laka. I onda sam posle saznao da je to poritna cigla koja trpi visoku temperaturu, a izuzetno je lagana. Njena klasična cigla ima oko 4 kg, a ova ima oko 700 g. I ona je jako dobra, imate nekoliko klasifikacija tog porita. I praktično ja sam tu jednu količinu porita dobio besplatno, nikome nije to trebalo. I može u našoj zemlji te cigle poritne da se nalaze, iako nema više proizvođača, neki to pravi u Aranđelovcu, sad se pravi, nove možete da kupite u Makedoniji se pravi i tako, ali još uvijek se mogu polovne, vrlo povoljno, kome niko ne treba praviti, znači taj ložište od poritne cigle i to je sve. Vi praktično jedan način, na jednostavan način dobijete ložište koje trpi visoku temperaturu, a ujedno, kako bih ja rekao, predstavlja takozvano termičko ogledalo. Jer ona je porozna i ona praktično ubija toplotu i ona je sam izolator. Drugi način je nešto skuplje, to je vermikulit ili da sami pravite ciglo vermikulita itd. itd. Ukoliko i ne napravite od neke, možete od čvrstog šamota, jer vi onda imate praktično nešto manju iskoristivost tog goriva, jer nemate, jer vam onda istovremeno iz direktno iz ložišta toplota odlazi na zidove cevi. To je suština, to je to. I s ovim je završio. Naše iskustvo je izuzetno povoljno, naša korištenje ove raketne peći, ove što je te ložišta, je već druga godina. Ove godine nismo ni imali potrebe da kupujemo drvo. Na kraju krajeva, eto, uticali smo, valjda dali smo neki skromni doprinos seči šuma, što je danas veliki problem u Srbiji. Znači, eto, zbog našeg grejanja u jednoj neizolovanoj kući, to je još ostalo da uradimo, jednu prirodnu izolaciju, gde trošimo dosta, znači mi smo trošili više od 10 kubnih metara drveta, mi ove godine nismo morali da kupimo drvo, jer kada smo kresali sve vinograd i ovom, imamo dovoljno tog otpada. I također imamo u blizini stolarsku radionicu i taj otpad koji dobija vrlo jeftino također možete da koristite i to je to. I ono što je najvažnije, imati takvu jednu peć, jedno ložište zaista povoljno utiče na ukućane i mi vidimo po našoj deci. Naše deca se najviše vole zadržavati oko te peći. I sad zamislite, peć vam preko noći ne gori, ali ona je topla.
i vi samo pokrijete sa nečim i ujutro kada deca ustanu, otkrijete i kada sedete na tu peć koja je od te neke kombinacije te ilovače, gline i slično, to je jako lijepo osjećaj. Lijepo osjećaj, eto. To je to. Zvonko, hvala vam. Znači, bio vam Zvonko Nakarić, vanredni profesor Fakulteta tehničkih nauka, vaš domaćin. Da sam ozbiljniji čovjek, ja bih bio vaš domaćin, ja sam Danilo Koprivica, čovjek zaglavljen na Banstru. Da smo ozbiljnija zemlja, ja bih stigao da sam presvučen, pa ne bih došao ovakvom radnom izdanju, ali možda i nije loše što sam se ovako pojavio, da vidite da život u prirodi, jer i ja živim u prirodi, ima svojih ozbiljnih iskušenja. Dakle, grad je pod kolapsom, s jedne strane je Milan Đukova zaglavljen bio, s druge strane na Iriškom Bencu, ja na Banstru, nijednu patrolu policije nisam sreo, nijednu grtalicu, ništa. Dakle, prosto život u prirodi, a ja živim u šumu na Fruškoj gori, iznad Remete, ima i svoju težinu. Sad, pošto mi imamo obavezu prema organizatoru, ja se izvinjam i organizatoru i porodici Rakarić. Izvinjam se svima vama što ste čekali, stvarno je bila viša sila, iako je možda tačno da sam trebao da krenem u podne, računajući u kakvoj državi i društvu živimo i da ćemo prvi sneg dočekati nespremni, kao i svaki put, to je već tradicionalno. Ja ću probati samo kratko, pre nego što se vratimo na priču, neću vas sad zamarati sa našom pričom o zelenoj debati, nažalost potrošio sam to vreme. Imali smo 21 debatu, razgovarali smo o mnogim stvarima koji se tiču kvaliteta urbanog života u gradu, objavili jedan rezime sa ključnim stvarima o tome šta je to o čemu smo mi pričali, koja je to tematika kojoj mi težimo, zaključili da je Novi Sad grad dinamike, mladih ljudi, grad festivala, da je to grad u kome će kultura festivala verovatno pojesti mir svoje dece, pa kada ostarimo ili kada budemo stari, počet će da nam smeta taj nivo događaja, taj nivo buke, pa smo se onda zalagali za neke stvari koje smo smatrali bitnim i važnim. Sad ćemo doći do tih stvari, ali izvinjavam se što sam malo ovo ubrzao, ali nemamo mnogo vremena, moramo ispoštovati organizatora i njihove obaveze. Samo sekund, znači imali smo prošle godine 10 debata i jedna od njih je bila posebno značajna. Na svakoj smo ponavljali da gradovi treba da imaju 20 do 25% zelenih površina, da je to preporuka Evropske unije, ali da to nije i standard, da je Novi Sad nekada imao 40%, a sada raspolaže sa 5 do 15% zelenih površina. Ovih dana, ako ste videli u medijima našim lokalnim, se povela priča o zelenom katastru. Ljudi su citirali bukvalno stavove odavde, nisu se setili naravno da kažu da su temu između ostalog možda i ovde dobili za razmišljanje, ali se povela ta priča, imamo li zeleni katastar, koliko ima zelenih površina u našem gradu. Ovo je Novi Sad jednog kolapsnog dana, ovo je kolaps u elektronskoj komunikaciji, svi hoće da prođu do svoga mesta, svi smatraju da su oni prvi, da su oni u pravu, da je njihovo najvažnije, dakle to govori i o našoj kulturi življenja u gradu. Ovo je jedna slika iz Beograda koju svaki put ponavljam, zabetoniraju život, ovo nije gradska vlast uradila, ovo su građani uradili u svom dvorištu. Da bi imali dovoljno parking mesta, usudili su ova drva na mirno, na tiho propadanje. Imali smo jednu debatu prošle godine koja je posebno značajna, na njoj su gostovali profesor Vladan Popović i doktor Zoran Milankov, homeopatija i ili medicina. Dva medicinska stručnjaka, jedan posvećen homeopatiji, jedan vrhunski vaskularni hirurg i profesor na medicinskom fakultetu, su razgovarali o mnogo čemu. Međutim, ono o čemu je bilo jako korisno i važno, zbog toga je ta debata bila i posvećena, jeste da čovek sam pravi svoju auru pomoću koje se štiti od svih bolesti, kako oni, kako to da kažu, profesor fiziološkog stanja, tako i oni koji izazivaju stres, izazivaju napetost koje vas dovodi do praga pravih bolesti. Tim povodom ja imam veliko zadovoljstvo da uručim jednu skromnu zahvalnicu profesoru Vladanu Popoviću za učešće na toj debati. Na toj zahvalnici se kaže za kreiranje efekta debatne zelene sinergije, za izuzetan javni nastup na sesiji homeopatija ili medicina 18.4.2017. za prijateljsku i profesionalnu podršku. Hvala vam najviše. Ja ću vas zamoliti samo u par rečenica, izvinjavam se što sam vas sveo na par rečenica, zašto ste vi danas dragocen gost? Zato što ste vi tragalac za onim što su porodice Rakarić i Ćupovac našli.
Vi ste prvo pokušali da se organizujete natarija, to je više bilo neko odmor izdanje, a sada ste gde, zašto i kuda idete? Evo, kao što sam rekao, ja ne mogu ukrasti šou dragom Darilu, pošto niko ne može da vodi i moderira kao... Sa to hvala, da, zakonica... Ja sam pokušao, malo, evo, samo na početku da kažem, nešto od toga sam spomenuo, zaista, evo, ja sam osetio tu potrebu po čemu smo pričali, u velikom pritisku sredine, u velikom broju obaveza, o načinu života protiv kojega sam nekako unutrašnje moje biće bori. I onda sam pokušao prvo da rešim moje to neko beg u prirodu na Tari i tamo se odjedan put urbanizovalo, dobili smo Zlatibor, dobili smo puno turizam, ekonomiju, ovam onom što mene više nije zadovoljavalo, ali moram priznati i da sam nakon trećeg susreta sa medvedom u šumi doneo odluku da malo se vratim Fruškoj Gori u kojoj sam ja odrastao. Trebalo mi je 50 godina života ili 49 godina života da prođem pola Evrope i sveta i Srbije i da shvatim da tu u mom ćošku postoje predivni predeli koje ja u suštini, kada sam bio mali i mlad i tako kao ovi ovde naši juniori, nisam primećivao na taj način na koji sada primećujem. I odlučio sam se na jednu vrlo sličnu filozofiju i to je jedna od talasnih dužina u kojima Darilo i ja imamo zajedničke ukrštanja. Našao sam, otišao sam, bio sam u Rakovcu, Strošin dom je jedna od opcije u kojoj sam pokušavao da nađem, ali ima, bilo je stvari koje mi se nisu vidio, upravo jedna od stvari je bila ta na neki način i dalje velika urbanizacija. Da, i ovo je bilo potpuno izvan, ali cijela ta psihologija, i onda sam tragao i u Vrdniku, u praktično u okruženju nacionalnog parka sam uspeo da nađem jednu uleženu, neviđenu, u kojoj je bilo sve samo ne, to je bila jedna šipražija. Organizovao par druženja sa mojim dobrim prijateljima, mi smo to pokrčili i sada od toga, sad je to već dobilo, to je malo veći prostor, 65 ari, i sad je to već postalo jedno onako utočište u kojoj sam ja napravio prvo jednu malu kolibu, od te kolibice Brnaru, i tu upravo je ta neka ideja i pravio raketnu peć, imao ćemo posle nekih razgovora, zanimljamo što šta tu, jer moje iskustva su imali i malo drugačije i malo ovako, ali naravno moje znanje termodinamike su nula, od entalpije, entropije, nisam vrno dalje. I sad tu je nešto što polako ja pokušavam da koncipiram taj off-grid život, znači život ne želim da imam ni priključak na struju, ni priključak na vodu, živim u šumi i pokušavam sada tu da organizujem nešto što je taj upravo način života u kojem je. I zato je mene, kad mi je Danilo rekao, nije bilo šanse da propustim ovu jednu debatu. Hvala, hvala i na izboru i na to. Ovo je stvar odličan šlagvort. Mi imamo priču porodice Ćupovac, kasnije ćemo zamoliti, pardon, porodice Rakovac, kasnije ćemo Ivanu zamoliti da nam o deci nešto kaže, ali ovo je odličan šlagvort. Dakle, postoji razlika. Odluka Rakarića je nasloniti se na urbani servis Novog Sada. Mesto gde ja pravim utak da, ako bude sreće, cela porodica moja živi, dakle, takođe je naslonjeno na urbane tekovine, struju, ADSL liniju i sve, bez obzira što je izolovano i što je u šumi. Porodica Ćupovac se opredelila za nešto drugačije. Njihov izbor jeste off-grid, imanje popularno rečeno, ili samoodrživo imanje. Sami sebi su dobro. Voda, struja, energija, sve apsolutno počiva na njihovoj odluci. Oni su, o tome smo pričali prošli put, dakle, prošli put je bilo reči nešto, evo ja ću pokušati da, eventualno, samo da vidim da li smo to, znači, o tome smo govorili, da je to jedan veliki rizik, taj rizik je tim veći što oni nemaju graditeljske iskustva, Nada je diplomirani farmaceut, Milan je profesor fizičkog vaspitanja, i onda smo rekli da ćemo sadržati nekog okvira i sad ću ja zamoliti Milana da nam on ukratko, ako može malo ubrza, jer imam prema organizatoru isto dužnost, izvinjam se stvarno što je viša sila, rekli smo pričat ćemo o filozofiji života, o domu i ognjištu, koje je Zvonko odlično ispričao tu atmosferu peći koja ne greje samo temperaturu, već greje atmosferu, funkcionalnim pitanjima vode i energije koja vi možete postaviti ako vas zanima, i o živom svetu kao novoj porodici i najboljim komšijama. Dakle, evo ja ću predati prezenter Milanu. Je vidio moja prezentacija? Ja ću sad evo da uđem u prezentaciju. Evo odmor. Ja bih pozdravio sve, zahvalio bih da su se i u ovom broju i po ovom nevremenu. Ja se izvinjavam za kašljenje, ali zaista ovo nije bilo
mojim rukama da rešimo situaciju prelaska preko Fruške Gore. Evo vidjet ćete ukratko priču o našem putu, razvoju i kreiranju jednog malog nezavisnog domaćinstva. Tako. Zajedno nadam. E da, se predstavim, ja sam Milan Đukovac, profesor fizičkog vaspitanja. Nažalost, supruga je danas imala svoj prvi radni dan i njim krivici da bude ovde sa nama, ostala da čuva naše troje male dece. Nada, ima supruga je diplomirani farmaceut i mi smo roditelji troje male dece, Žarka, Mile i Marka, i vidite, su veoma još uvek mali i mi smo bez ikakvog graditeljskog iskustva krenuli i započeli projekat nezavisnog domaćinstva. Mi se ne susrećemo prvi put sa selom. Nadino odrastanje, moje odrastanje su vezana za selo, Nadino za Jevramac, u kom se baš sada nalazimo, selo Pocerine. Ona je provela svoje detinjstvo i odrastanje u Jevremovcu, a ja sam letnje i zimske raspuste provodio u Jeloviku i Skupljinu, to su sela u Posavotamnavi i verovatno su nam se godinama vraćali i osjećanja, mirisi, sva ona prethodna iskustva iz detinjstva i upasu nas odlasku u prirodu i povratku u selu. Razlozi za donošenje odluke, pa nije lako bilo doneti odluku izaći iz grada, iz tog komfora. 7 godina smo živjeli u centru grada, ali za to vreme smo proučavali raznorazne programe, projekte koji se sprovode trenutno u svetu, gde ljudi migriraju iz gradova u sela, gde pravi svoja nezavisna domaćinstva, odgoj domaćinstva i već kakva, i naravno uz pomoć mnogih prijatelja koji su i ovde neki prisutni, donosimo odluku i odlazimo u Jevramac. Za sve to vreme pripremali smo se za celu migraciju, pripremali svi materijale i financije i sve ono što smo mogli da uradimo i napred. I bili smo svesni da taj naš odlazak, mi moramo radikalno promeniti život. Tu nema komfora, tu nema, jednostavno morate živjeti u skladu sa prirodom da biste bili tamo u prirodi. Ne možete živjeti. Naš osnovni motiv jesu naše deca, njih troje ovde. Sad su možda malo porasli. To je u toku gradnje kuće i mislim da su nam oni najveći pokretači. U gradu dok smo živjeli, kao sad ovde u centru grada, dole bila kladionica, preko puta kockarnica, igraonica, kafić. Naša deca su verovatno, to su im bili izbori. I morali smo stvoriti okruženje da im nešto bude drugo izbor. Da nauče da žive u skladu sa prirodom, da se igraju, da budu sa ljudima, da komuniciraju. Nosi sa svojim prijateljima, sa decom. Da nauče, da savladaju nekakve veštine, da mogu sami da idu kroz život. U ovom urbanom okruženju, sa svim što je za nas okružuje, ja mislim da je jako, jako mali prostor za pravilan razvoj deteta. Neke prednosti ili neke zaključke koje smo mi doveli i ono što smo videli da nam može doneti dobro u životu u takvom jednom nezavisnom domaćinstvu jeste održivost svih onih resursa koje imamo. Da li je to sunce, da li je to voda. Ja ću vam ukratko ispričati, a vi ćete posle postavljati pitanja. Mi imamo našu malu solarnu elektranu, imamo našu vodu sa bunara, imamo našu kanalizaciju septičku jamu, tako da ne zavisimo. Imamo našu šumu na Ceru, imamo raketu peć, imamo kuću od prirodnih materijala i mi smo napravili jedan koncept, smo totalno nezavisni. Na kraju meseci mi nikom ne plaćamo ništa. I to je jako lepo. Ali da bi se sve to desilo, treba napraviti kvantni skok. Ono što je sigurno jeste da smo povećali našu fizičku aktivnost i u toku izgradnje ovih zadnjih 10 meseci, mnogo više vremena provodimo na otvorenom, mnogo bolje tako izgledamo, mnogo se bolje osjećamo, boravimo stalno napolju, imamo mnogo fizičkih poslova i to je dobro i za nas, i za našu decu, i za svakog
ko planira odlazak u prirodu, sigurno će imati mnogo više fizičke aktivnosti. Trenutno sebi obezbeđujemo jedan deo potreba za hranom do veću količinu, negde oko sad 30% povrća koje koristimo ishrani iz naše bašte, koju planiramo da povećavamo i da povećavamo i taj naš neki mali zemljišni agrarni fond, tako da bismo uspeli da u što većem procentu obezbedimo sebi organsku i čistu hranu. Od kad živimo u selu i na ovom našem nezavisnom domaćinstvu imamo više slobodnog vremena, jedna trošina mnogo vremena. Transport, ne zaokupljuju nas druge stvari koje nas zaokupljuju u urbanoj sredini, tako da onda imamo mnogo više prostora za razvoj znanja i veština i da vodimo kreativni život i postajemo sve nezavisni u donošenju odluka. Jer na nas sad sve manje neko može vršiti pritisak ili uticati i osjećamo se slobodno u donošenju odluka i mislim da je ovo jedna od ključnih stvari na koju treba obratiti pažnju i to je ono što donosi život u selu, život u prirodi i život u nezavisnom domaćinstvu. Trenutno stanje jeste da imamo objekat od 104 kvadrata neto površine koji je veoma energetski efikasan, dobro izolovan, jako prijatan za život. Imamo manji plac od 11 ari, imamo sve te sisteme koji se nalaze unutar te kuće o kojima ću ja još pričati. I planiramo tako da proširimo naš neki agrarni fond, da počnemo uzgoj živine, da proizvodimo još više organske hrane i da se bavimo proizvodnjom iz narodne medicine. Ove, tako imali smo priliku da čujemo i na prethodnom nekim sesijama o prirodnim načinima lečenja i mislimo da je lek i verujemo duboko da je lek u prirodi, u nama i u našem okruženju i ne treba ga tražiti ni. A moja supruga je farmaceutka, prva veruje da je pre lek u biljci nego u lekovi. Tako da, mi sad prolazimo i kroz jedan put suprugino izlečenja i to ide u jednom pozitivnom smeru kroz narodnu i prirodnu medicinu i imamo pozitivne iskustva iz prethodnog perioda i mislim da ćemo se sigurno u budućnosti baviti proizvodnjom lekova, ulja, čajeva, melema koji proizilaze iz narodne medicine. O kući, dugo smo proučavali modele gradnje prirodnim materijalima, nekih 4 godine i gledali smo projekte koji se realizuju najviše u Evropi, Istočna Evropa, Rusija, Skandinavija, Baltik i imali smo sreću da upoznamo Luka Krstića koji ćete vi upoznati u verovatno narednoj sesiji. I on nam je pripremio projekte po kom smo radili kuću. Kuća trenutno izgleda, to je pre par dana fotografija, još je nezavršen spolja staklenik, ali mi smo je priredili za život. Ona je u prizemlju opremljena, može se živjeti. Potkrov je isto sređeno, ali trenutno gore ne živimo. I ona je, njena izgradnja trajala 10 meseci i u najvećoj meri sami, ja i supruga smo iznali najveći deo rada. Negde oko, sigurno, pa ne mogu sad reći u procentima, ali velik deo poslova. Imali smo majstore tršćare i imali smo dvojicu majstora za instalacije u kući, ostali sve prostore smo supravili. Moj otac nam je pomagao, ali naravno tu su bili prijatelji Ivana, Zvonko, Ranko koji je ovde sa nama i još nekolicina sa kojima sam se svakodnevno čuo, kao i Vuk koji mi je konsultativno pomagao i svi oni i bez čije pomoći ne bi uspio tako brzo i kvalitetno da zajedno da uradimo ovakav objekt. Život je jako prijatan. Sada u toku zimskih dana mi imamo temperaturu od 20 do 21 stepena u objektu. Grejemo se naravno uz pomoć raketne peći. I jako je prijatna atmosfera, zato što u samom objektu nema kondenzacije. Zidovi su od prirodnih materijala, vazduh se unutra slobodno kreće, izlazi iz objekta, ulazi u objekat
spavanje jako prijatno zato što zidovi dišu. Vi se osjećate kada spavate u ovoj kući kao da spavate na moru. Takav osjećaj imate ujutru kad se probudite. Nemate nijednog momenta, nemate potrebu da kažete daj da otvorim prozor, treba mi vazduh, kiseonik, ili ali je zagušljivo daj da otvorim prozor. Takav je kvalitet vazduha. Kuća je dobro termički izolovana i traži malo resursa za zagrevanje. Mi smo za 3,5 meseca života u njoj, odnosno zadnja 3,5 meseca i ložimo, potrošili 3,5 metra, 3,5 kubika drveta, što je, možete priznati, jako malo za kvadraturu od 100 kvadrata, bez izgrađenog staklenika, gde mislimo da ćemo napraviti daleko veće uštede. Inovacije koje smo primenili, pa dobro, to je sad prirodni materijal koji su svi korišćeni. Imamo mini solarnu elektranu, imamo vakumski solarni sistem za grejanje tople vode, imamo raketnu peć, imamo staklenik koji će uskoro biti gotov, imamo trombov zid, imamo zagrevanje sanitarne vode preko raketne peći gde ustvarujemo ogromne uštede na zagrevanju vode koja se nalazi u bojlerima. I tako obezbeđujemo nama sanitarnu vodu koja je trenutno na temperaturi od 45 stepeni uz grejanje koje imamo na raketnoj peći. Tako da imamo ogromne uštede na našem domaćinstvu, a sve te uštede nam pružaju ovaj komfor. Zaključke, vi ćete donositi zaključke i nakon ovog predavanja. Ja vam ostajem na raspolaganju za pitanja, naravno popuštam reč moderatoru. Thank you.